Ne tražim ja političku podršku za to da bismo imali jednoumlje, niti me to zanima. Tražim podršku za Srbiju, da se borimo za našu zemlju, da nam ne kažete da je loše to što ćemo da izgradimo sve ove autoputeve, da nam ne kažete da je loše to što ćemo da izgradimo sve ove pruge, da nam ne kažete da je loše sve što ćemo da izgradimo naučno-tehnološke parkove, da ne obmanjujete narod da se u ovoj zemlji, ne znam, leči SMS porukama, a u ovoj zemlji se leči i retke bolesti, i inovativni lekovi, i najteže moguće bolesti, i šalju deca u inostranstvo i odrasli u inostranstvo o trošku države više nego u najrazvijenijim zemljama Evrope. Nemojte uvek i po svaku cenu da govorite protiv svoje zemlje. Govorite protiv mene. Govorite protiv bilo koga drugog. Nemojte protiv svoje zemlje.